Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav Osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj.